Dame i gospodo, novinari, poštovani građani Srbije, danas su pripadnici Kurtijeve policije oko 11 sati u više sinhronizovanih akcija upadali u privremene organe Prištine 5 u Goraždevcu i istoku mesto Osojane. Istovremeno su upali i u Dom zdravlja u Osojanu, zatvorili ga, nalaze se ispred apoteke, maltretiraju, ljude preturaju po stvarima, pošto je valjda to najveći uzrok problema sa kojima se suočavaju. Dakle, napadnute su sve srpske enklave u Metohiji posle odluke koja nema nikakve veze, ona je samo formalna odluka takozvane Kosovske centralne banke, suštinski je to odluka Aljbina Kurtija da se ukine dinar i da se do sada najjačim udarcem zapreti progonom Srba, proterivanjem Srba sa njihovih vekovnih ognjišta. Inače, u opštini Peć broj stanovnika srpskih je 650, 650 onih koji žive na toj teritoriji, radno angažovanih u lokalnoj samoupravi je 192 lica, koja posle ovoga danas pitanje je kako će i na koji način moći normalno i uobičajeno da žive. Zaposlenih i radno angažovanih u lokalnoj samoupravi opštine Istok je 90, u Domu zdravlja Istok 44, broj stanovnika ukupno 540. U Klini Vidanju zaposlenih u lokalnoj samoupravi 62, broj stanovnika je 120, jer vi morate da razumete da ti ljudi ne bi imali šansu za opstanak, jer posle mnogo godina su se neki od njih vratili na svoje ognjišta, da nema države Srbije, da nema našeg finansiranja upravo njihovog povratka i njihovog opstanka na vekovnim ognjištima. U Osijanu je 90 zaposlenih, kao što rekoh, 44 radi u Domu zdravlja i broj stanovnika je 540. Što se tiče ukidanja dinara kao platežnog sredstva i napada na ono što su svi sporazumi koji su potpisivani posle 99. godine. Od prvog briselskog sporazuma do principa koji su potpisani 2015. godine, do svih kasnijih sporazuma, čak i do predloženog statuta od strane Evropske unije. U svakom od tih akata najvažnija, najznačajnija norma je pravo Republike Srbije, poštovana, dakle, od apsolutno svih, pravo Republike Srbije da finansira određene aktivnosti, zdravstvo, školstvo, penzije za srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji, koje je trebalo da bude činjeno preko zajednice srpskih opština, ali Albanci nikada nisu želeli da učestvuju u njenom formiranju, ali se ovo pravo nikada ni jednim aktom nije dovodilo u pitanje. Nažalost, Aljbin Kurti je samo inicijativno tu odluku doneo sa sledećim ciljem. Taj cilj je, dakle, i kao tačka jedan svega o čemu danas ću da govorim, jeste etničko čišćenje srpskog stanovništva sa teritorije celog Kosova i Metohije, ili, kako u konvenciji o genocidu stoji formulacija, namerno podvrgavanje Srba nepodnošljivim uslovima za život. I to je ono što oni čine svakoga dana. Oni jednostavno ne mogu da se umire i da razumeju da je važan dijalog. I mi imamo dijalog upravo zato što Kosovo nije međunarodno pravno priznata država kako oni tvrde da jesu. U protivnom ne bismo imali dijalog. I suštinski problem jeste taj što Kurti se svaki put poziva i uvek očekujući veliku podršku zapadnih sila na to ili iz njihovog ugla, kako kažu, na činjenicu da su oni nezavisna država i kao nezavisna država imaju pravo da to preduzimaju, dok sa druge strane jasno je da to nisu i zbog čega imamo dijalog koji bi trebalo da vodi ka normalizaciji odnosa, a ne ka etničkom čišćenju srpskog življa sa Kosova i Metohije. Ovoga puta odnos i zemalja Kvinte i, dakle, najvećih zapadnih sila, rekao bih i svih, gotovo svih članica Evropske unije ili institucije Evropske unije drugačiji, ako pažljivo pratite nijansiranje u tim reakcijama, vidjet ćete da je čak
američko saopštenje nešto snažnije od saopštenja Evropske unije i verujem da će zapadni partneri održati svoju reč i pokušati da se izbore za elementarna prava srpskog stanovništva. Imao sam sastanak sa njima. Nemamo drugi izbor, već da se nadamo i da verujemo u to što nam je rečeno. Šta je to? Prvo ću dati ocenu situacije sa brojevima koji su za vas važni, a onda vam reći šta je to što mi preduzimamo kao tačke 2, 3 i 4. Naime, na Kosovu i Metohiji sada ćete prvi put čuti tačne brojke koje je Republika Srbija naravno znala od uvek, ali iz različitih razloga nismo želeli da sa njima izlazimo u javnost. Mi na Kosovu i Metohiji imamo zaposlenih 31.831 lice, penzionera 29.115, od toga 4.700 penzionera primaju penzije na ruke, dakle ili zbog zdravstvenog stanja, nemogućnosti odlaska u banku i slično. Ukupno plata i penzija 60.946. Socijalna davanja, mimo toga imamo 31.586 korisnika, naravno proporcionalno broju stanovnika najviše, upravo zbog toga što ti ljudi nemaju posla na Kosovu i Metohiji i zato je država Srbija preduzela mere da tim ljudima omogući elementarne uslove za život na njihovim ognjištima. Dakle, 31.586 korisnika, u tu imate i roditeljski i dečji dodatak, povratničku pomoć, tuđu negu i pomoć, novčanu socijalnu pomoć, ratne vojne invalide, pomoć porodicama otetih i nestalih. Od toga broja 13.931 je korisnika i novčane socijalne pomoći, dakle, reč je o socijalno najugroženijim licima. Svakoga meseca država samo za socijalna davanja izdvaja 350 miliona dinara. Imamo i studente i učenike, 2430 korisnika stipendije. Pre svemu tome, 2000 korisnika narodnih kuhinja kojima je to jedini obrok i kora hleba dnevno. Država za narodne kuhinje izdvaja 85 miliona, što je 4 puta više nego pre, što vam dovoljno govori o stanju na Kosovu i Metohiji. Registrovanih poljoprivrednih gazdinstava 6.794, koji takođe zavise u različitim subvencijama i u svemu drugom od dinarskih isplata. Ono što je važno da vi znate, mi već godinama, više od 10 godina, ne kasnimo ni jedan dan u isplatama prinadležnosti za penzionere, zaposlene u javnom sektoru, socijalnu pomoć i za sva druga davanja. Kao što znate, 2. februara, to jest danas, ide prva kategorija penzionera za celu Srbiju, uključujući i Kosovo i Metohiju. Penzije se potom isplaćuju, to su samostalne delatnosti, zatim za poljoprivrednike i vojne penzionere ide 6. februara, 10. februara ide za one koji su bili zaposleni. Prosvetni i zdravstveni radnici primanje idu iz 2 dela, dobijaju 6. februara i 21. februara, zaposleni u lokalnoj samoupravi 10. dana u mesecu, a socijalna davanja, roditeljski dodatak, dečija i tuđa nega, novčana socijalna pomoć uvijek ide 20. februara. Mi smo u skladu sa tim preduzeli mere i napunili trezore i danas isplatili, imali 650 miliona, dakle nas ukupno u ovom trenutku bi trebalo za sve što bi trebalo da isplatimo preko različitih institucija, dakle najviše preko banke Poštanska štedionica, preko naših pošta i preko još nekih banaka, negde oko 22 miliona evra, govorim u evrima, dakle, i ili oko 2,5 milijarde, samo preko banke Poštanske štedionice vam je 1.800.000.000, da znate tačno. Samo preko banke Poštanska štedionica mi smo danas poslali i unapred krenuli da isplaćujemo i plate i penzije i socijalna davanja našim ljudima na Kosovu i Metohiji, dakle, mnogo pre nego što je vreme za isplatu februarskih davanja, dakle, i do ovog trenutka, do 12 sati smo negde oko 5 miliona evra već uspeli da isplatimo, veliki su redovi
Ljudi su uplašeni, čekaju u redovima da dobiju svoj novac i mi smo već uspeli još malo pa trećinu novca da isplatimo. U ponedeljak nastavljamo sa dostavljanjem novca preko ovlašćenog i licenciranog prevoznika, dakle u onim oklopnim kolima i svemu, to je britanska kompanija Henderson, preko njih, a u skladu sa zakonima i u skladu sa onim što se činilo uvek, i verujemo da će to ta davanja od ponedeljka biti nastavljena. Mi ćemo preduzeti sve mere da naše stanovništvo, to je najvažniji zaključak svega, dakle, ljudi na Kosovu i Metohiji, Srbi na Kosovu i Metohiji moraju da znaju da će država Srbije učiniti sve da oni svoje primanja dobiju. U teškim, gotovo nemogućim uslovima, zlonamernim ljudima samo želim da kažem, onima koji ne znaju ništa osim da učine nešto protiv svoje države, da ih zamolim da ne obmanjuju javnost lažimo o tome kako je to nekada bila tema dijaloga, nije nikada, niti je moguće da bude. To je prihvaćeno u svim sporazumima, nikada niko o tome nije čak ni pričao, a kamoli nešto drugo. Da ne obmanjuju ljude da je bilo ko drugi sem Aljbina Kurti u tome učestvovao, u ovome čak nisu učestvovali ni Amerikanci, ni Evropljani, niti neko drugi. Da li postoje neki koji krišom podržavaju, koji će javno da kažu da nije dobro to što su uradili, a koji će usput da se nadaju da će što pre da očiste Kosovo od Srba, naravno da postoje. To su oni ljudi u čijim zemljama se vodi hajka protiv srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji, gde se govori da, pa kako to Srbi koji ih, jer Kurti već izlazi sa podacima da je Srba 4%, inače govori neistine, Srba je danas više od 7%, jer je ogroman odliv albanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji, zašto bi onda bilo uopšte potrebno stvaranje zajednice srpskih opština ili nekakav poseban odnos prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. To je njihova taktika da ćute, da to baš kritikuju Kurtija, a da u stvari dozvole da uradi sve najprljavije i najodvratnije stvari moguće protiv srpskog naroda. Dakle, ono iz našeg ugla za naš narod, država Srbije obezbedit će dovoljno novca i obezbedit će našem narodu da može da živi, i to, moram da kažem, sa uvećanim primanjima, jer od danas su penzije veće za 14,8% za sve ljude koji žive u Srbiji, minimalna zarada veća za 17,8%, a plate u javnom sektoru su veće za 10%. Dakle, sve te uvećane plate i primanja naši ljudi će dobiti. Mi verujemo da će Kurtijev režim nastaviti sa ometanjima, novim smicalicama. Verujem da će voditi akciju protiv normalnog života Srba, jer njihov jedini način da pobede, kako oni smatraju, jeste da Srba na Kosovu i Metohiji ne bude. A mi ćemo dati sve od sebe da Srbi na Kosovu i Metohiji opstanu. U skladu sa tim, želim da vas obavestim da Kosovo nije član Evropske unije, a 2002. godine oni su jednostrano usvojili evro kao svoju valutu. Uzgred, morate da znate da evro nije zakonsko sredstvo plaćanja na Kosovu i Metohiji, niti može da bude, ne postoji ni jedan akt koji bi im tako nešto omogućio. Čak na sajtu Evropske komisije imate zapisano da Kosovo koristi evro kao de facto valutu, pošto nema sporazume sa Evropskom unijom. Ono što je za nas važno, to je da bude jasno da oni kada kažu Narodna banka da pregovara sa njihovom Narodnom bankom, da oni u stvari traže priznanje. Neće dobiti to priznanje. Nema tih razgovora. Oni se zatim trude jednim novim trikom, u tome su opasnosti sa kojima se mi suočavamo, a to je da, kažu, banka Poštanska štedionica mora da traži licencu ili posebnu dozvolu, a to ne morate zato što imate takozvani sistem prijavljivanja i sistem dozvole. I uvijek je funkcionisalo po sistemu prijavljivanja. Opet to traže zbog priznavanja ili davanja kakvog takvog legitimiteta nezavisnom Kosovu. I zato je moguće da oni sve moguće trikove preduzimaju, sve moguće nasilničke metode. Mi ćemo pronalaziti rešenje. Ako bude trebalo, naći ćemo privatne banke koje će da dobiju licence kako bilo. Pronalazit ćemo rešenja kako da isplaćujemo novac našem narodu i naši ljudi po tom pitanju ne treba da budu zabrinuti. Da li je laka situacija? Nije, ali država Srbije će pronalaziti metode i načine. Samo hoću narodu da kažem da je
su stvari vrlo komplikovane. Istovremeno ono što je za nas od presudnog značaja, radit ćemo sa međunarodnim partnerima. Razgovarali smo već, nastavit ćemo da radimo. Mislim da vlada ogromno nepoverenje prema Prištini i njenim potezima. Mislim da danas svi razumeju koliko smo bili u pravu kada smo govorili da samo jedna strana želi da izaziva haos, da provocira, da eskalira stanje u južnoj srpskoj pokrajini. U skladu sa tim vidjet ćemo kakve će njihove dalje reakcije biti. Ono što je za mene važno, uz to obezbeđivanje plaćanja svim ljudima i za sve nas, želim da znate da imamo i 902 privredna subjekta, koliko je ovo značajan udar i na ekonomiju, koja je naravno najsnažnija na Kosovu i Metohiji u srpskim sredinama. I 902 preduzeća koje su samo pri banci Poštanska štedionica neće moći da imaju dinarska primanja koja im po zakonu pripadaju u skladu sa njihovim odlukama. I onda vam je jasno kakav je to dodatni udar na ekonomska kretanja u srpskim sredinama. Imamo ukupno 34 pošte na Kosovu i Metohiji, 11 severno od Ibra, to su Jarinja, Lešak, Leposavi, Sočanica, Banjska, Zvečan, Mitrovica 1, Mitrovica 3, Mitrovica 4, Zubin Potok i Brnjak, 23 južno od Ibra, Brezovica, Štrpce, Drajkovce, Vrbovac, Pasijane, Parteš, Šilovo, Ranilu, Kosovska Kamenica, Novo Brdo, Gračanica, Laplje Selo, Donja Gušterica, Lepina, Kosovo Polje, Ugljare, Plemetina, Priluđi, Osojane, Banja, Orahovac, Velika Hoča, Dragaš i trenutno Orahovac i Goraždevac. Dakle, imamo i 14 bankomata u Lešku, Sočanici, Gračanici, Lapljem selu, Donjoj Gušterici, Kosovu, Polju, Ugljaru, Ranelugu, Šilovu, Štrpcu, Vrbovcu, Orahovcu, Goraždevcu, Osojanoj i Priluži. Ukupno zaposlenih 216. Trebovano je od strane pošte 746 miliona 530 hiljada dinara. Mi smo do danas isplatili već 500 miliona dinara. Govorimo o trenutnoj situaciji jer se ona menja iz minuta u minut. Iz sata u sat i gledamo da sve svoje obaveze u potpunosti izmirimo, jer novca imamo. Banka Poštanska štedionica ima najveći broj klijenata kao državna banka, 7 bankomata na severu, 5 ekspozitura na jugu, broj klijenata čak 45.214, broj kreditnih proizvoda za fizička lica 7.570, broj klijenata pravnih lica, ja sam pogrešio, nije 902, već 922, iznos kreditnih proizvoda za pravna lica je 687.999 evra, broj platnih kartica je 30.047, broj korisnika, studenata i učenika je 2430 i broj zaposlenih je 81. Samo da biste shvatili razmere i težinu zločinačkog udara Kurtijevog režima na srpski narod. I da imate samo u vidu kakve su Kurtijeve neistine i laži, on je rekao, citiramo, na severu Kosova i Metohije postoje 4 filijale banaka i 15 nebankarskih finansijskih institucija koje se mogu slati doznake uplate u kojima se mogu primati u evrima. Samo iz ovoga sam vam ovo rekao kakvo je stvarno stanje, jer tamo funkcionišu 2 banke, 4 ekspoziture i da dalje ne pričamo i NLB banka i Raiffeisen Kosove koji, kao što ste videli iz ovih podataka, gotovo niko od Srba i ne koristi. Ali šta njega briga za istinu, šta njega briga, on valjda misli da ljudi moraju da idu na ono mesto gde im on odredi, a ne da to bude njihov izbor. Mi smo dobili kompletnu reakciju i Narodne banke Srbije u skladu sa zakonima ove zemlje i oni će se držati zakona i onoga što će država Srbija takođe da im saopšti kao konačno rešenje po tom pitanju, ali u svakom slučaju prioritet će nam biti da obezbedimo kako prevoz, tako i dostavljanje novca našem stanovništvu na Kosovu i Metohiji. U skladu sa ovim što sam već rekao oko razgovora koje smo imali, ja sam završio pisanje pisama koji imaju gotovo istovetnu strukturu što se tiče događaja na Kosovu i Metohiji, ali je svako i personalizovano. Lično sam pisao i potpisujem i u ponedeljak će dobiti svi predstavnici
država članica Evropske unije, dobit će predstavnici institucija Evropske unije, ali će dobiti i predsednici i premijeri svih članica država Saveta bezbednosti, uključujući i Rusku federaciju i Narodnu republiku Kinu, koje smo u internim konsultacijama obavestili kolika je naša zabrinutost za stanje na Kosovu i Metohiji. To pismo potpisaću ja kao predsednik Republike, to je najduže i, pretpostavljam, najteže pismo koje sam potpisao od kada se nalazim na čelu Srbije. U tom pismu ukazujem na sve akte kršenja međunarodno javnopravnih normi, na sve eskalatorne poteze, odnosno na deo eskalatornih poteza koje je Priština preduzela u prethodnih 2,5 godine i na to šta je to što Republika Srbija u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija, Rezolucijom Ujedinjenih nacija i drugim važećim međunarodno-pravnim aktima, potpisanim aktima, zahteva od takozvane međunarodne zajednice. Ono što je za vas važno, u skladu sa članom 35 Povelje Ujedinjenih nacija, članom 3 Privremenog poslovnika Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, Republika Srbija podnosi zahtev za održanje posebne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, zato što mi znamo da ovo nije kraj i u ponedeljak će naš predstavnik pri misiji Ujedinjenih nacija podneti zahtev u skladu sa ovim što sam vam rekao, dakle u skladu sa članom 35 povelje i članom 3 privremenog poslovnika u pisanoj formi podneti zahtev za hitnom sednicom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Gvajana je predsedavajući Savetom bezbednosti, oni su nažalost priznali Kosovo, ali ćemo videti, tu nema niko pravo veta, potrebna je većina od 9 članica, da li ćemo uspeti da obezbedimo tu većinu, ja verujem da sada i svi drugi koji su priznali nezavisnost Kosova će glasati za to da se ta sednica održi, nadam se, želim da verujem u to, pošto sam uveren da dobro razumeju kakve su posledice ovakve zločinačke odluke Aljbina Kurtija. Dakle, mi ćemo nastaviti svoje konsultacije u skladu sa tim, tražiti tu sednicu i nećemo odustajati od poštovanja međunarodno javnopravnih normi i povelje Ujedinjenih nacija kao najvišeg akta koji reguliše odnose između država i te svetske organizacije i priznatih zemalja širom sveta. Želim samo da kažem našem narodu na Kosovu i Metohiji da dobro kao predsednik Republike znam u kakvoj se situaciji nalaze. Da dobro znam koliko i neke koji tobože iskazuju brigu spolja, u stvari nije briga za poziciju srpskog naroda. Da odlično poznajem i one u Srbiji koji ne znaju ni jedno mesto na mapi da pokažu na Kosovo i Metohiji, neretko ne znaju da vam nađu Kosovo i Metohiju ni na mapi Srbije, čak i one koji se zalažu za nezavisno Kosovo ovde na političkoj sceni u našoj zemlji, a koji će svakoga dana da drže patriotske govore i nećete verovati da optužuju svoju zemlju, da optužuju Beograd, da je krivac za ovakvo nasilje koje Priština provodi. Pri svemu tome, želim samo da vas podsjetim da je Kosovo proklamovalo nezavisnost uz podršku velikih sila 2008. godine, a ne 2013., 18. ili 23. I da sve to vreme smo uspevali da održimo srpski živalj koliko je god moguće na njegovim ognjištima, plaćali ogroman novac, borili se za svoj narod i moja poruka tim ljudima je da ćemo nastaviti se borimo. Da ih nikada nećemo ostaviti na cedilu, da je Kosovo i Metohija u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija, u skladu sa Ustavom Republike Srbije, deo naše zemlje, za nas će to uvek biti i borit ćemo se za svoj narod i normalan život naših ljudi na Kosovu i Metohiji. Ovako ili onako uspećemo da ga obezbedimo. Želeo bih takođe još nekoliko važnih tema, važnih stvari. Verujem da ću imati priliku na 3 pitanja i da odgovaram danas. Što se Expo tiče, jer to je za nas ključna tema uz Kosovu i Metohiju, želim da vas obavestim da je proces izgradnje šipova za Expo počeo pre 2 dana, dakle 30. januara ove godine. Sastoji se iz nekoliko koraka, priprema radnih platoa, izrade bušenih šipova, izgradnja naglavnih i veznih betonskih greda, na koje ćemo kasnije spajati stubove hala
koje gradimo. 1. maja kreće izgradnja nacionalnog stadiona, koji će biti po meni najlepši, a verovatno po nekima možda drugi najlepši u Evropi, uz novo izgrađeni stadion Florentina Pereza Real Madrida u Španiji. Ja želim da vas obavestim da je nivo stranih direktnih investicija za celu prethodnu godinu rekordan u istoriji Srbije, 4 milijardi 522 miliona evra, i da su prve dve nedelje u januaru krenule sasvim dobro sa 118 miliona evra. Uvek je u januaru sporija, najbrže u oktobru i novembru, ali krenulo je dobro i u poređenju sa prošlom godinom. Kao što znate, danas su krenule isplate penzija uvećene za 14,8%. Danas kreću isplate i minimalne zarade i plata uvećane za 17,8, odnosno 10%. Ono što je nova vest, za sve potpuno nova vest, to je da krećemo sa isplatom jednokratne novčane pomoći u iznosu od 25.000 dinara za lice koja imaju retke bolesti, dodele vouchera za kupovinu lekova i medicinskih sredstava u iznosu od 35.000 dinara i dodela vouchera za rehabilitaciju i rekreaciju u iznosu od 50.000 dinara. Dakle, to je gotovo 1.000 evra vrednosti protiv vrednosti u dinarima za lica koja boluju od retkih bolesti. Mislim da to dobro govori o našem društvu, da to dobro govori o snazi javnih finansija naše države i da to dovoljno govori o nečemu što smo možda ponekad zapostavljali, a to je briga onima koji su najugroženiji, onima koji ne mogu sami o sebi u potpunosti da vode računa, već je svakako potrebna podrška države. Takođe, doneli smo plan, ogroman plan koji je gotovo 400 miliona evra, ili tačno 400 miliona evra, a to su aparati koje ćemo u naredne 2,5 godine da dostavimo širom Srbije, dakle, od potpuno novih skenera, angiografskih sala sa dodatnom opremom, zamena postojećih sala, mamografa novih, mamografa zamena, ukupnih mamografa, radioterapija, radiodijagnostika, to su centri za radioterapiju i radiodijagnostike. Dakle, za sve ono o čemu smo pričali, magnetne rezonance, Boga mi, gotovo 400 miliona, ali ovim smo hteli da pokažemo da zaista brinemo o zdravlju ljudi i da nije dovoljno, bez obzira na to koliko smo kliničkih centara izgradili, koliko ćemo da ih izgradimo, koliko bolnica smo izgradili, koliko ćemo da ih izgradimo i domova zdravlja, već da tu imamo i najbolju moguću opremu i nastavit ćemo sa daljem poboljšavanjem životnog standarda naših lekara i medicinskog osoblja. Ono što je takođe važno, da od danas kreće izgradnja škola u Barajevu, dve škole u Kovinu, to su Predrag Kožić i Bora Radić, u Barajevu Sima Marković, izdvojeno odeljenje Baćevac, u Kuli 20. oktobar, u Raški osnovna škola Raška, u Sečnju osnovne škole Aleksa Šantić i Žarko Zrenjanin u Boki, Titel osnovna škola Svetozar Miletić, u Trsteniku osnovna škola Dobrica Ćosić u Velikoj Drenovi. To je 9 škola sa kojim odmah krećemo u radove. Rekli smo vam da nam je cilj 120 škola i vrtića da u najkraćem roku u okviru programa EXPO 2027 uradimo. Želim takođe da kažem da mi verujemo i razgovaramo sa predstavnicima mnogih kompanija iz celog sveta, ali i mnogih zemalja. Uskoro očekujemo posetu grčke delegacije premijera Mitsotakisa sa grčkim privrednicima koji žele da učestvuju u izgradnji mnogih stvari oko EXPO. Danas sam razgovarao sa jednom od najviših i najvažnijih, sa gospodinom Sasakavom, najviših japanskih delegacija, sa predstavnicima brojnih zemalja ćemo nastaviti razgovore da bismo EXPO pripremili i sve ciljeve koje smo postavili pred sebe da bismo mogli u potpunosti da ih ostvarimo. Pred nama je nacionalni praznik Sretenje, naš najvažniji državni praznik, i slavimo, obeležavamo i godišnjicu prvog srpskog ustanka iz 1804. i rođenje prvog modernog ustava Srbije, a ne samo to, to je bio tada već drugi u Evropi u to vreme, i iz 1835. godine, dakle, u vremenima vožda Karađorđa i Miloša Obrenovića. I mi ćemo ove godine, čini mi se, svečanije
ozbiljnije i odgovornije nego ikada da obeležimo Sretenje. Zajedno sa nama u tome će učestvovati pripadnici srpskog naroda širom sveta, u svim našim ambasadama, konzulatima, na svim svetskim meridijanima, ali i svuda u regionu, svuda gde Srbi žive, obeležit ćemo to na najlepši mogući način. Ono što je takođe važno, to je da bih zamolio vladu Srbije da razmotri povećanje plata, jer oni ne spadaju u javni sektor kako je to povećano svima i uvek smo vodili računa da ljudi u Kolubari ili na nekim drugim važnim mestima imaju dobra primanja. Ja vas molim da povedete računa i o Resavici, o rudarima iz Resavice pre svega i da mogu da dobiju 10% povećanje, da obavestite da je to moja molba za gospodina Malog, iako je moguće da ne ide iz tekuće budžetske rezerve, već da pronađete u drugim razdelima, jeli nema mogućnost da to bude finansirano. Takođe, želim da zamolim vladu da sve što budu došle kao preporuke ODIHR-a i OEBS-a za bilo koje buduće izbore u potpunosti na ozbiljan način sagledate, da istovremeno pozovete misiju ODIHR-a i OEBS-a da prisustvuju i predstojećim lokalnim izborima koji će se održati u maju, junu, ne znam tačno kad, zato što je važno da se pokaže da ništa ne krijemo i da smo potpuno transparentni i spremni da prihvatimo njihovo nadgledanje tih izbora i da mogu da pokažu celom svetu šta je stvarna istina oko održavanja izbora u Srbiji. Takođe, zamolio bih vas iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju da zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova rešite pitanje Frontexa i njihovog angažmana zbog jedne tačke, da insistirate da tu bude Kosovo sa zvezdicom i verujem da će to biti prihvaćeno i da možemo i taj ugovor da završimo. To su važne stvari za našu zemlju i ono što je za mene od izuzetnog značaja, što sam želeo da govorim i ne moram zbog toga da izlazim na tablu, ali ću vam ukazati na sledeće podatke. Mi smo u Severnoj Makedoniji i u razgovoru sa gospodinom Kopmanom, sa O'Brienom, ali i sa predstavnicima Evropske unije, došli do važnih stvari za našu zemlju. I to je deo naše politike eksponencijalnog rasta do 2027. i ispunjenja svega onoga što smo ljudima rekli. Reč je o agendi rasta koju pregovaramo sa Evropskom unijom. Mi smo tu, kao što znate, od pruge Beograd-Šid do delimično pruge Beograd-Niš, do mnogih drugih projekata važnih za našu zemlju kandidovali. Projektima smo tražili gotovo milijardu evra. Nije realno da dobijemo milijardu evra, ali da dobijemo i 700, i 800, i 900 miliona, to za nas nije mali, naprotiv, to je veliki novac. Ali ja ne mislim da je to najvažnije za našu zemlju. Upravo sam to želeo da kažem građanima Srbije. Mi u ovom trenutku imamo više od 4 milijarde evra na računu. Mi nemamo potrebu za dodatnim novcem, za bilo čim. Imamo dovoljno novca, spremali smo se. Srbija ozbiljno napreduje, ozbiljno radi. Ekonomskih teškoća nema, javni dug stagnirane raste. Promenjene su pozicije, Srbija ne dozvoljava da se pređe 60%, većina zemalja Evropske unije ne da se pređe nivo od 100% javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod, tako da smo bolji od 90% zemalja Evropske unije po tom pitanju. Ali nam je podrška Evropske unije veoma važna u nečemu drugom. Naime, to je ono što se naziva jedinstveno tržište Evropske unije, pre toga je važno da dostignemo jedinstveno tržište Zapadnog Balkana. I oni koji to ne žele, oni će sami biti kažnjeni i to nije pitanje za nas, naše je da mi uradimo što možemo. Tu postoji problemi za nas, posebno oni koji se tiču subvencionisanja stranih kompanija koje dolaze u našu zemlju i domaćih kompanija, dakle, jer je to mimo nekih pravila Evropske unije i oni bi tu tražili do 2027. da se toga odreknemo. Mi pokušavamo da proširimo taj period jer smo time postizali ogromne uspehe do sada i uspeli da dovedemo brojne investitore koji su zaslužni za činjenicu da danas imate 560.000 više formalno zaposlenih nego što je bilo 2011. ili 2012. godine. Zamislite, 560.000 ljudi je više formalno zaposleno. Dakle, činjenice su tvrdoglav argument. Iako imamo manje ljudi zbog prirodnog priraštaja, pre svega odliv je sve manji, ali prirodni priraštaj nam je dalje izuzetno nizak, dakle, razlika između umrlih i novorođenih je
velika, između 30 i 40 hiljada, u zavisnosti od toga da li je korona godina ili ne, 35 i 45 hiljada. Toliko ljudi gubimo, a mi imamo 560 hiljada zaposlenih više nego što smo imali. Zato nam je to jedan od problema, ali rešavamo to sa Evropskom unijom, sa Evropskom komisijom i nastavit ćemo da radimo sve na formiranju jedinstvenog regionalnog tržišta. U skladu sa tim imat ćemo jedinstveno tržište rada sa Albanijom i Severnom Makedonijom od 1. marta. Mislim da je to velika stvar, izuzetna novost za ljude u regionu i u našoj zemlji pogotovo. I ono što je najvažniji deo za nas, to je da u okviru toga možemo dve stvari da razgovaramo sa Evropskom unijom, dakle za jedinstveno tržište. Jedno su takozvani green lane, zelene trake, zelene linije za naše kamione, dakle samo da biste to znali pre svega. Kada je reč o graničnim prelazima sa Evropskom unijom, prosečno vreme trajanja kreće se od 5 do 9,5 sati. Mi imamo, reč je o zadržavanju teretnih vozila. Kreće se nekada i 30 do 40 sati, posebno na Horgošu. Ako bismo to rešili, mi bismo našim kompanijama uštedili na troškovima više od 10% operativnih troškova. Možete da mislite kakav bi to bio bum za srpsku ekonomiju. Oni predviđaju Svetske banke podaci da bi to uz neke druge stvari poput dobijanja SEPE, to je slobodnom kretanju kapitala, Single Euro Payment Area, kada imate posebno doznake iz inostranstva, da bi ceo region uštedeo oko 500 miliona, mi oko, dakle, negde oko 150 miliona evra na godišnjem nivou. Dakle, reč je o velikom novcu, dakle, Green Lanes, SEPA, ali ono što je za nas posebno važno, to je takozvana izuzeće iz PEM konvencije. Zašto je to za Srbiju važno, da ljudima objasnim i zašto na tome moramo da radimo sa Evropskom komisijom, jer mi zbog toga, zbog postojanja PEM konvencije, nismo uspeli da sada da privučemo neke nove najveće proizvođače automobila u svetu, uprkos svemu što Srbija ima odličnu radnu snagu, ako hoćete i litijumu i svemu drugom, ne možete, zato što i uprkos najboljim subvencijama koje dajemo, uprkos svim infrastrukturnim radovima koje smo spremni da izvršimo, zato što ukoliko nemate 55% na svojoj teritoriji proizvedenog sa te teritorije materijala za taj automobil, da to prevedem na prost jezik, onda imate 10% carine na tržište Evropske unije. Nikome se ne isplati, a mi nemamo 50%, možemo da guramo i 30 i 35% vrednosti, nekad i 40, 55% ne možemo da izguramo. Zato nam je važno da sa Evropljanima ovo razgovaramo, da bismo mogli da guramo i da izguramo sve ovo što smo planirali zaključno sa decembrom 2026. godine. U svakom slučaju, za nas su ovo velike i važne stvari i gledat ćemo da, čuvajući mir, ali brinući o svom narodu i nećemo ih ostaviti na cedilu, vodeći razgovore sa celim svetom, objašnjavajući šta je to što se događa, popravljajući poziciju Srbije po tom pitanju, gledat ćemo da ubrzano ekonomski rastemo. I ovo su za nas događaji, kao juče kada vam dođu predstavnici Italijanske razvojne banke koji odmah daju 100 miliona evra za EPS, kada vam dođe Milbauer, kada vam dođu takve visokotehnološke kompanije koje zemlju guraju napred, da bismo mogli upravo sve ove ciljeve da ostvarimo, da sve izgradimo, sve uradimo i povećavamo plate i penzije u skladu sa dogovorom koji smo postigli sa građanima naše zemlje. Hvala vam najlepše, izvolite ako imate neko pitanje, tri pitanja na nas. Gordana Uzelac, TV Pink, Gocu, izvoli. Hvala, dobar dan, poštovani. Posle toga dajte nekome od onih, nekim od onih koji svakodnevno govore blago, govoreći veoma kritično o našem radu. Izvolite. Poštovanje, imam dva pitanja za vas. Moje prvo pitanje, ne znam da li ste to videli, ali na portalu Nova kažu da vam dolaze na naplatu Banjska i pokradeni izbori, odnosno izbori za koje posmatrači kažu da nikada do sada nešto slično nisu videli. Kažu da ste na sastanku sa ambasadorima Velike Britanije, Italije, Francuske, Nemačke, predstavnikom Sjedinjenih Američkih Država i šefom delegacije Evropske unije, bi tražili da se ukine ta zabrana dinara, međutim da ste dobili samo sleganje ramenima i da oni nisu imali sluha za situaciju na Kosovu i Metohiji. Pa da li je to tačno i da li je tačno da oni zapravo nisu imali
sluha i ako možete da nam kažete šta je bilo na tom sastanku. I moje drugo pitanje je, malo često ste pomenuli da u razgovorima i dijalogu nije uopšte bilo reči o ukidanju dinara, međutim urednica Koseva kaže da je to deo implementacionog evropskog plana i da je deo sporazuma i da to nije, ta odluka da nije iznenađenje. I postavljam vam pitanje, da li se o tome razgovaralo u Briselu letos i kako je dogovoren taj mehanizam saradnje između Centralne banke u Prištini i Beogradu? To je to, hvala. Što se tiče, hajde vaše drugo pitanje, pošto smo govorili o dinaru, dakle, ljudi neretko govore kada ne znaju šta će da izgovore. Oni kažu netransparentnost procesa dijaloga. Ne postoji ništa transparentnije u našoj zemlji od procesa dijaloga. Svi sporazumi, svi akti koji su donošeni, svi su objavljeni i svi su u ovom trenutku dostupni svakom čoveku u ovoj zemlji. Tiđite na sajt Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Vlada Republike Srbije, svaki dogovor možete da vidite i sve što je potpisivano i što nije potpisivano, sve o čemu je razgovarano, sve što je dogovarano. Ovo ne može da bude tema i to nema veze ni sa kakvim implementacijalnim sporazumom, zato što je to nešto što je bilo podrazumevajuće, potpuno izmišljeno. Ali ja razumem, uvek smo mi imali u našoj zemlji one koji su krivca zarad svojih malih i sitnih interesa tražili u svojoj državi. I kada NATO izvrši agresiju na našu zemlju, nije kriv NATO, kriv je Slobodan Milošević. Kada se bilo što dogodi, uvek je kriv onaj najbliži njemu kojeg može da dohvati za gušu, pošto je kukavica i strašljiv da se dohvati sa onim snažnijim i jačim. Uvek to ljudi rade. Možda im je to tako lakše, možda im je to tako jednostavnije. Na njihovu žalost to nije istina. Reč je o jednostranom nasilju koje provodi Kurti i nema tu velike filozofije. E sad, kada postavite politiku na taj način, ja naravno ništa od ovoga što ste vi rekli nisam video, pošto nemam vremena za gubljenje da čitam gluposti i laži, ali moja obaveza kao predsednika Republike da odgovorim na svako vaše pitanje na pristojan način. Dakle, stigla je na naplatu Banjska i pokradeni izbori. Komplikovanije oko Banjske. Što se tiče pokradenih izbora, možda su oni nekada krali na izborima, mi sigurno nismo nikada. A poslednji izbori su bili najčistiji izbori u istoriji višestranačja u Srbiji. Sa najmanje prigovora i na zapisnik, sa najmanje prigovora kasnije podnetih u roku od 72 sata, sa najmanje žalbi, sa najmanje tužbi ili bilo kakvih drugih pravnih akata kojima bi se ukazivalo na nepravilnosti kako na biračkom mestu, tako u izbornoj proceduri. Reč je o notornoj laži, jer neki ne mogu da podnesu uzastopne poraze i moraju da opravdanje za svoje poraze pronađu u krivici onih koji ih stalno i ubedljivo pobeđuju. I verujem da će to nastaviti da čine. Svi u Evropi i svetu znaju da nije bilo nikakvih pokradenih izbora. Ima njih nekoliko istaknutih albanskih lobista, ličnih lobista, Aljbina Kurtija i njegovog režima, koji vode tu kampanju protiv Srbije. Oni će tu kampanju da nastave i posle priče o izborima i o svemu drugom reći o čistom geopolitičkom pristupu. I možete da sagledate čak i to ko vam se zalaže za Taurus rakete u Ukrajini, taj je uvek protiv Srbije i taj će priča da su izbori pokradeni. Uvek sve isto. Ko je za nezavisno Kosovo, uvek će da mrzi Vučića, uvek će da hvali njegove protivnike, bez izuzetka. Ni jednog nećete naći koji je protiv priznanja Kosova, koji je protiv proglašavanja srpskog naroda za genocidni narod, a da podržava napade na Srbiju ili na mene. Ne, nepogrešivo. Svi koji su podržavaoci Aljbina Kurtija i nezavisno Kosovo učestvuju u toj kampanji i slovima i brojem niko više. Pošto je to sasvim jasno, ali opet vam ukazujem na to i molim vladu da prihvati sve predloge i sve preporuke u potpunosti ODIHR-a
i njihov monitoring za sledeće izbore. Mislim da je važno zbog napretka demokratije u našoj zemlji i da su to dobre i bitne poruke. Što se tiče Banjske, istraga je u toku, nadležni državni organi rade svoj posao i oni će u dogledno vreme izaći sasvim sigurno i sa optužnim predlozima, ali to nije moje, to je posao nadležnih tužilaca. Vidjet ćemo za koja krivična dela i kako i na koji način. Ali moj odgovor će biti nešto duži oko Banjske. Kažete, stigle na naplatu Banjska. Kome je stigla na naplatu Banjska? Jel vam to govori neko ko pledira da sebe nazove srpskim medijem? Ili srpskim političarima? Ljudima koji bi da štite srpske interese? Nije Banjska pala s neba. Banjska je bio otpor srpskog naroda i ljudi koji žive na severu Kosova i Metohije. Za razliku od policajaca koji su došli da ih hladnokrvno likvidiraju, a koji su neki bili poreklom sa Kosova i Metohije, govorimo o Albancima, a neki nisu. Pa se zato i dalje kriju činjenice o samom slučaju Banjska, o kojima je čudno da mi znamo više nego predstavnici Albanaca i međunarodne zajednice. Upravo zato što je bilo Albanaca iz nekih drugih delova sveta koji su učestvovali u toj akciji, a i nekih drugih lica, druge nacionalnosti, u gušenju i u napadu na Srbe koji su želeli da se bore za sopstvenu slobodu. Ti Srbi su, ne zaboravite, tražili i od mene i od države Srbije jednu stvar koju smo mi učinili, ali su nas neki slagali pre toga. Oni su tražili u novembru i decembru, kada su imali barikade od svoje države Srbije, svoje države, u skladu sa međunarodnim pravom, je to njihova država, u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija i rezolucijom 1244. Dakle, nisu oni ti koji gaze međunarodno pravo, već oni koji su slali policiju, lažnu vojsku i sve ostalo na njih. I oni koji su to sve podržavali, koji takođe krše međunarodno pravo, govorimo o strancima sa zapada. Sad, ti ljudi su tražili samo jednu stvar, da ne budu progonjeni kao zveri i kao zečevi zbog toga što su učestvovali na barikadama. Razgovarao sam tada sa gospodinom Escobarom mnogo puta, razgovarao sa svim srpskim predstavnicima od Filipovića do Radovičića i sve to bilo javno. Nekoliko puta u Raški. Razgovarao sa Lajčakom bezbroj puta, sa svim evropskim predstavnicima i dobio garantije i Evropljana i Amerikanaca da ih niko neće goniti. Kada sam te garantije izneo pred Srbe sa Kosova i Metohije, oni su mi rekli, mi verujemo tebi, ali ne verujemo njima. Ništa ne verujemo Evropskoj uniji i Americi, lažu, gonit će nas kao zečave. Ja sam rekao, ljudi, ja ne mogu da izvučem više, ovo je sve što možemo da dobijemo i ne znam koju bismo reč više mogli da dobijemo od ovoga, jer je tekst bio u redu. Ali to što je pisalo na papiru je, nažalost, ostalo samo mrtvo slovo na papiru. I onda su oni krenuli da love te ljude, baš kao zečave. I tada je došlo do pobune ljudi. Uzgred da znate da i dalje nisu dostavili nalaz autopsije, obdukcioni nalaz roditeljima, suprugama, deci, porodicama ubijenih Srba. Zato što bi se iz toga videlo da dvojica od trojice ubijenih Srba nisu ubijene iz daljine, već hladnokrvno iz neposredne blizine. Ali da sve to sad ostavimo po strani, moje pitanje je koliko morate da mrzite svoju zemlju? Koliko morate da mrzite svoj narod? Da se radujete međunarodnim političkim posledicama po svoju zemlju koja je Banjska donela? Kakav ste vi to čovek kada mrzite svoju zemlju? Šta je to što volite ako svoju zemlju mrzite? Ako svoj narod mrzite? Ako svoje ljude mrzite? Ako nećete da im pomognete čak i kad je teško? Šta je trebalo? Srbija da udari po njima? Da izvučem svoju zadnjicu i da kažem, izvinite, nisam predsednik njima, to su zlikovci najgori, ajde da ih mi ovde pobijemo sve i ne znam šta. Koliko god se ne slagao sa nekim njihovim odlukama,
Pa ja sam njihov predsednik. Volim naš narod na Kosovu i Metohiji, neću da idem protiv njih. Kako to da se radujem? Svakako ne lakim političkim posledicama po nas zbog Banjske. Najteže noći sam u životu imao u profesionalnom smislu upravo zbog Banjske. A ste srećni zbog toga, se radujete zbog toga. Ima i takvih kretena. Samo nemojte da mi ih iznosite kao nekakvo ozbiljno merilo, pošto složit ćete se u ovoj zemlji 99% ljudi voli svoju zemlju, voli svoju otadžbinu i voli svoj narod na Kosovu i Metohiji. Što se tiče sleganja ramenima i sastanka, bio dobar sastanak sa Kvintom. Težak, veoma težak, ali dobar. Mislim da sve zemlje članice Kvinte i Evropska unija dele naše stavove po pitanju dinara. I opet moram da kažem, posebno sam bio iznenađen relativno korektnim stavom Amerikanaca na tom susretu. Što možete vidjeti iz njihovih saopštenja. A da li tu ima nekih koji će to da kažu verbalno ili u nekom saopštenju, da prikažu, pokažu, a da suštinski će kažu samo ti teraj i nastavljaj dalje, moguće. Ali mi ćemo da se borimo da i tim ljudima objasnimo i da im pokažemo, jer to je naš cilj, to je naš posao, koliko nisu u pravu i koliko je jedina strana koja preduzima eskalatorne poteze i koja želi sukobe ovde u celom regionu je Priština. To je naš posao. Sve su promašili. Niko nikakve izbore nije ni pominjao. Pojma nema, oni žive, oni imaju neku svoju agendu, svoj život neki. Kad se nešto smeju misleći da će vama da pokažu nepoštovanje, oni u stvari taj podsmeh i prezir izazivaju kod svih drugih ozbiljnih ljudi koji znaju sa kakvim problemima se Srbija danas suočava, a oni ih ne razumeju pošto imaju svoj balon i svoj mehur iz kojeg ne mogu da izađu. A šta da radite? Uvek će u ovoj zemlji pobeđivati oni koji vole Kosovo i Metohiju, koji vole svoju Srbiju i koji vole svoj narod. Još dva pitanja, izvolite. Žana Bulajić, N1. Žana, izvoli. Dobar dan, dva kratka pitanja. Prvo, šta je preporuka ako Srbima sa Kosova ako dođe do komplikovane situacije? Vi ste rekli da je ono što je prioritet dostavljanje dinara i to danas i sutra, koliko razumemo po podacima sa terena, ide normalno. Znači, šta je preporuka kako ljudi da se ponašaju i šta u tom... Izvinite, šta je preporuka? Pa šta, znači, ako dođe do usložnjavanja situacije, imajući u vidu da iz Prištine ovo navode kao prelazni period. Razumio sam, nisam čuo glagolsku imenicu usložnjavanja, inače... Tako je. Šta onda ti ljudi dole da rade i šta u tom slučaju država preduzima, ste rekli da ćete neke stvari već u ponedeljak preduzeti. To je prvo pitanje. Drugo pitanje, juče smo iz Prištine čuli da se oni, ajde da kažem, hvale na neki način time kako se voze kosovskim tablicama kroz Srbiju, da su ukinuli dinar, da dobijaju džaveline i da ne nabrajam dalje. Šta Srbija može da kaže na to? Čime Srbija može da se pohvali? Hvala. Zahvaljujem se. Vidite, što se prvog pitanja tiče, koje je izuzetno važno. Izuzetno je važno to da Srbi na Kosovu i Metohiji će da dobijaju novac. Mi ćemo da pratimo situaciju i u skladu sa tim donosit ćemo odluke na dnevnom nivou. Da ni jednog sekunda ili ne duže od 3 dana Srbi budu oštećeni za svoje prinadležnosti. To je ono što možemo da radimo. Kada vi govorite, i ovo je sad interesantno i molim vas, mnogo vam hvala na pitanju koje ste postavili, a to je drugo pitanje. Vidite, nas optužuju neki i mediji iz koga dolazi gospođa Bulajić, kako su neki drugi proevropski orijentisani, a mi nismo. Ja nisam evrofanatik. Neko sam ko je vrlo pragmatičan i racionalan po tom pitanju, smatra da nam je važan i potreban evropski put, ali dobro znam šta su nam mnogi od tih zemalja, posebno po političkim pitanjima, po pitanju Kosova i Metohije učinile, šta je to što čine danas. Gledam da sačuvam Srbiju od teških udara, da dobijemo najviše što možemo i da dalje modernizujemo i reformišemo zemlju. Ali primetit ćete nešto zbog čega svaki put ostanem zapanjen.
oni koji vam pričaju o evropskim vrednostima, onda odjednom uvek zauzmu, kada im se to učini kao prilika da bi mogli nekoga da okarakterišu kao izdajnika, da to priliku nedvosmisleno ne propuste. I sad kažu, mi u Prištini dobijamo džaveline. Oni u Prištini nemaju džaveline. Da li će ih dobiti? Vidjet ćemo. Mi imamo mnogo bolje oružje i oruđe od džavelina. Mi ovde imamo kornete koji pogađaju na 7 do 8 kilometara, džavelini pogađaju na 4 kilometara. Ali oni, njima su džavelini potrebni, nama korneti za njih nisu ni potrebni. Ako me već vučete za jezik. Samo da biste videli, jer mi nemamo šta da uništavamo kornetima na Kosovu i Metohiji. Jer nema ozbiljnih mehanizovanih jedinica koje bismo mi kornetima uništavali na Kosovu i Metohiji. Tek toliko da imate u vidu. Kad pričate o tome ko čime ima da se hvali. Njima je to potrebno i za rušenje naših helikoptera. Nama nije, pošto mi ih imamo mnogo, oni ih nemaju. Ovde u regionu imate zemlje koje imaju zemlje, ne pričamo o Kosovu, Kosovo nije zemlje i neće biti, koje imaju 3 helikoptera, ukupni to oni stari belovi koje mi već rashodujemo, da znate. A mi ih imamo desetine i desetine i desetine, uskoro će biti stotine. Oruđe i oružje koje mi imamo, oni mogu da sanjaju u decenijama koje dolazi. Samo da sanjaju. Od FK3, HQ-17, CH-95, CH-92, pancira, do mnogo čega drugog. Do svega onoga što proizvode naša namenska. Kad već pričamo o oruđu i oružju. Ali ako ste hteli da ukažete na to da su oni to dobili od Amerikanaca, mi nismo. E, tu ste u pravu. Tu ste u pravu. Nismo dobili, nama svojevremeno nisu hteli da daju neko oruđe koje smo tražili, ali mi smo se snašli i uzeli i bolje, i skuplje. Odmah da vam kažem. To su neki protivavionski mitraljezi, protivavionski topovi i tako dalje. Mi sad proizvodimo svoje topove i od 30 mm i dupsove i sve drugo što nam je potrebno. Tako da po tom pitanju Srbija je značajno ispred ostalih, ali ja nisam želeo da pričamo oružju i oruđu, vidim da se neki hvale, a obično se time hvale ili prete oni koji su slabi. Mi ne pretimo nikome. Ovo je samo moj odgovor vama, a ne to što sam želeo o tome da pričam. Govorite o tablicama, ja mislim da je to naš uspeh, ja mislim da je davno trebalo da prihvatimo sve tablice svih. Oni imaju gde da vide nešto. Lepo im je da dođu da se provozaju, da vide kako je prelepa Srbija, da vide kojom brzinom Srbija napreduje. Oni ovde mogu da vide 1000 km autoputeva. Oni ovde mogu da vide sve ono što u Prištini ne mogu da vide. Ne vidim da je to neki problem za nas. Pri tome imamo isti disclaimer, odnosno negaciju nezavisnosti Kosova kao što smo imali ranije. I to su bile stvari za koje sam se zalagao od uvek, da je trebalo svi da ih prihvate. Pa li dobro, uzgred da vas obavestim i nemojte da se ljutite što ću da vas podsjetim. Taj sporazum o tablicama je sporazum koji je potpisao Borko Stefanović 2011. godine. Samo da to imate u vidu. A mi smo pokušavali da izvučemo sve što smo mogli za naš narod da se sačuvaju srpske tablice što je moguće duže. Samo da to imate u vidu. Nije to potpisao Petar Petković, već Borko Stefanović još 2011. godine. Treća stvar koju ste pomenuli je bila koja? Šta država radi? Pa ništa, sve ovo država Srbije finansira, sve ovo mi finansiramo. Sve ovo što niste znali, sad vidite da mi finansiramo. I mi ćemo nastaviti da finansiramo. Ovako ili onako. Nastavit ćemo da dajemo novac našim ljudima na Kosovu i Metohiji. Oni su naši građani, oni žive u našoj zemlji, nastavit ćemo to da radimo. Nastavit ćemo to da radimo u skladu sa svim principima i iz dijaloga, u skladu sa prvim sporazumom, briselskim sporazumom, u skladu sa svim što imamo. I uspevat ćemo u tome. Ma koliko teško bilo. I zato hoću da kažem ljudima na Kosovu i Metohiji da i po tom pitanju budu mirni. To će za nas da bude mnogo problema, mnogo svađa, mnogo muka. Rešavat ćemo. Ne bih o tehničkim detaljima, sa tehničkim detaljima da vas upoznajem, zato što mi ne pada na pamet da obaveštavam
one koji progone Srbi i koji provode etničko čišćenje. Šta smo pripremili, šta je to sve što možemo da učinimo da bi se ovakve stvari obavile, napravile, da bi ljudi mogli normalno da žive. Tako da mislim da je to ono što je za nas veoma važno. I ono što Srbija ima, što svi drugi nemaju. Ako pogledate platu u decembru, Srbija se posle mnogo vremena u decembarskim platama, mislim, izjednačila čak i vici sa Crnom Gorom. A kada sam ja postao predsednik vlade u Crnoj Gori je prosečna plata bila 495 evra, 50% više nego u Srbiji. U Srbiji je bila 330 evra. Od 50% više plate došli smo do jednakih plata u decembru, pri čemu mi verujemo da ćemo ove godine svakako ostvariti prednosti, da ćemo imati ubedljivo najviše plate na Zapadnom Balkanu i da ćemo preteći Bugarsku po visini prosečne plate, koja je od Evropske unije dobila preko 60 milijardi podrške, a mi oko svega 2 milijarde. I hvala im i za te 2 milijarde. Tako da, mislim da su to važne stvari. Srbija mora da gura ekonomski napred, Srbija mora da čuva svoju vojnu neutralnost, da razvija svoju vojsku, zato što bi je bukvalno pozobali kao šak u zobi da nema toliko snažnu armiju kao što ima danas, a imaće još snažniju u periodu koji je pred nama. Poslednje pitanje. I poslednje pitanje je Milica Škorić, Novosti. Milica, izvoli. Poštovanje predsedniče, evo malo pre smo spomenuli etničko čišćenje Srba, pa da li izjavu Dželjalja Svečlje o tome da se grade albanske kuće na severu gledate kao novo zastrašivanje našeg naroda i da li se time poručuje Srbima na Kosovu i Metohiji da uskoro neće biti mesta u južnoj pokrajini za njih? Hvala. Da, oni rade sve da bi oterali Srbe sa njihovih ognjišta. Sve što mogu da vam kažem, to je da Kurti i Svečlja i svi ostali koji terorom misle da ostvare svoje političke ciljeve, uprkos težini situacije koja nije od juče i nije od pre 10 godina i nije od pre 20 godina, već tamo od 60-ih i 70-ih, mi ćemo dovoljno pametnom, mudrom politikom, ali i svojom snagom i čekajući prave momente i u geopolitičkom smislu i u svakom drugom smislu ostvariti i odbraniti svoje vitalne nacionalne i državne interese. Ja volim kada se neko osjeća silno i jako i kada misli da mu se može sve. Dobro je, bolje je da je tako. Mi da budemo oprezni, pažljivi, odgovorni, ozbiljni i ja sve što mogu da vam kažem, kao što sam govorio i za druge stvari, nemojte da vas podsjećam, rekao sam vam da svi ovi koji su uložili stotine miliona evra da mene sruše pre svega, da me nikada neće pobediti, da ću se sam povući, kao što sam vam rekao i kako će da se završe izbori, kao što sam vam rekao i mnoge druge stvari, sad vam kažem i zapamtite tu moju rečenicu, pobedit će Srbija. Hvala vam najlepše. Hvala. Ovim današnjim obraćanjem završeno. Hvala.